What is up Minecraft squad i dobrodošli u 176. epizodu Minecraft epizode, kao što možete vidjeti, da, jeste, imam diamond pickaxe, našao sam diamond, precere, okej, I'm out, okej, našao sam diamond, našao sam i chicken pilići, moramo da ostavimo ime našoj bazi, uradio sam puno toga, kao što vidite, ovdje sam sakrio bio stvari, ovdje imam stvari, sam sakrio sve bitne stvari, imam 9 dijamanta, obsidijan, napravio sam drugari i, ko mi gura to? Chicken pile, beži tamo, skloni se. Da, i predložili ste mi ime za njega, samo još uvijek ne mogu. Treba da mu napravim ono, tag neki. O, išto, morao sam da napravim. Drugari, toliko stvari imalo. Mislim, ne znam ni odakle da krenem. Toliko stvari. Ovaj blok, ovo redstone dusty i ovo. Gledao sam tutoriale, pisali ste mi u komentare. Sada mislim da sam postao konačno Minecraft pro player. Također sam i ovdje napravio tajni ulaz. Yeah, da, ovdje je tajni ulaz, jer znate, moram da sakrijem stvari od cere, cere zna da bude ljubomoran ponekad. I jedini razlog zašto sam morao da ga napravim je, zato što ima da izvedemo najneverovatniji prank u istoriji prankova. Ovo je moj rudnik of the Moria, the mines of the Moria. Neko je predložio tako da nazovemo pećinu i jako mi se dopalo, ali onda je neko predložio da znate, nazovemo pećinu the dirt mine, the dirt cave, i to je također bilo jako cool. Tako da u današnjoj epizodi ima da prankujemo ceru. Napisao sam mu poruku da igramo kasnije Minecraft i oh boy, ali ga čeka iznenađenje. Ali moramo pre toga, moramo da idemo i da pomerimo bazu, jer nema da bude srećan, nema nikako da bude srećan. Moramo da se odvojimo negde, ne toliko daleko, ali malo dalje. Moramo da nađemo našu novu pećinu i ima da je nazovem Dirt Cave. I tamo ima da napravimo The Mines of the Moria. Okej, ovo mjesto izgleda poprilično cool. Da li je pećina? Da li ide na dole? Znate, imamo ovu vodu. Mogli bismo da napravimo kao bazen u redu. Definitivno ovdje ima da krenemo da pravimo našu pravu bazu. I moramo da napravimo da bude lepša od cerine. Ima da bude definitivno lepša. Treba mi diamond shovel. Ima jako puno da kopam. Tako, ostali dijamanti ima da ostavimo ovdje. Ima da ih sakrijem! Nema nikome da ih dam, to su samo moji dijamanti, tako imamo da ostavimo ovaj cvet ovdje. I znate, mislim da sam igrao ovu igricu mnogo više nego što je trebalo. Trebao sam samo jedan mali rudnik da prokopam i to bi bilo to, ali ne mogu da stanem. Ne znam kada stanem i ne želim da stanem u stvari. Moramo i ovo ovdje da ogradimo, yeah, tako je, ne želim ovo drvo da ovdje, želimo da nam ostane drugari, da imamo estetiku ovdje. Da li cera ima dijamante? Da, ne bih rekao da ima. Mining work makes the dream work. Drugari, da li su vas to naučili u školi? Ako nisu, trebali su. Onda ima da gradimo i ovo ovdje. Prekini da skačeš toliko! Sedi tu. Tako je. Dobro, pokupi. Ja i moram i ovu zemlju da sakupljam. Je li to problem? Je li to normalno? Je li to i drugi rade? Molim vas, recite mi da to i drugi rade. Znate, neki bi rekli da imam problem, ali to nije tačno jer ja ovdje imam da napravim bazen jedan i ima da bude tako super. Ima da imamo indoor pool. Ko to ne želi? Cvet. Jesus mi sve kupi. Oh baby, ima da bude totalno lit u redu. Mislim da ima, da, pao je mrak. Moramo brzo nazad kod naše chicken piliće. Brzo, inače, da vidimo da li također ima neka ja, come on, uđi unutra. Ja, i također još jedna stvar, napravili ste mi skin! Oh my god, pakuljice, to je tako amazing samo trenutak, kako da skinem moj super armor da vam pokažem. Imam Batman sign, pogledajte, imam Batmana, I'm the Batman. Sada svi znaju ko sam ja u stvari. Ali nemojte nikome da kažete jer, znate, kao je tajna. Ali ja sam Batman! Tako da hvala vam puno, skin je ekstra, jako mi se dopada i znate, moram da odspavam jer sam mi suviše uzbuđen. Ceo dan moramo da pravimo našu kuću, moramo da požurimo. Ovo je trajalo malo duže nego što je trebalo. Također sam vidio lamu ovdje. Hey, what's up, buddy? Mogu da te ubijem, jel ima da se ljutiš? Zašto se ljutiš? Polomio si mi mač! Okej, drugari, ovo sada pravimo za naš tajni kovčeg. Cera ne smije da zna za ovo. Nemojte da mu kažete, ovo je survival of the fittest. Okej, zatrpaj i ovo ovde. I što se njega tiče, ovo je naša glavna kuća. U redu, moramo da požurimo sada da uzmemo da mu spremimo zamku. Beži tamo, ima da me odaš! I nemam još puno vremena, moram da napravim svoju super duper zamku. Kao što rekao, cera ne zna da je ovo moja kuća sada ovdje. Ovo nema pojma, ima da je još malo bolje sakrijem. Nema nikada da sazna za ovaj raj ispod zemlje. The Dirt Cave. Yeah, ima da napravimo i Mines of Moria negde ovdje, sigurno, definitivno. Ima da prokopamo dole, drugari, pazite šta vam kažem. Gde sam krenuo? Ima toliko stvari, nisam siguran. Mislim da imamo sve spremno da napravimo. Imamo ovaj lectern, book and quill, redstone dust. Ovaj redstone dust je bio nekako najteži da se nađe. TNT i ovaj komperator. Imam tri. Napravio sam ih tri. Zašto sam napravio tri? Zato što mi se može, drugari. I ovaj blok sam stavio ovdje kao, mislite, oh my god, slučajno. Ništa nije slučajno, drugari. Ovo je sve sa planom. Ima samo, sada znate, da prokopamo dole. Okej, oh my god, nadam se da neće sada da se uloguje. Ako stavim ovdje ovo, da li bih mogao da ga zatrpam?
Da li ima da primeti? Oh my god, ima da primeti! Morao bih i ovdje da ogradim. Ok, moramo ovo smislimo nekako. Bez panike, Iggy, come on, it's fine, ima, ima da ga napravimo, ima da bude super, sigurno garantujem mu to, come on, Iggy, work with me. Ok, a da li je možda moguće ovako, ima da ga stavimo iza i ima da se provedemo ovdje. Da li će tako da funkcioniše, da li tako ima da bude bolje, sada ćemo da vidimo. Yeah, yeah, može da bude bolje, definitivno, možemo da stavimo ovaj blok. Yes, okej, okay, može, to je izvodljivo, u redu. Tako, tu stavimo i onda ovo ovde i onda ovako ovde. I to je najbliže što možemo da prikrijemo ovaj deo ovde. Yeah, yeah, okej, okay, mislim da je dobro. Nadam se, sada ćemo da vidimo. Da li je ovo ispred njegove kuće? Jap, moramo još jednom na dole. Okej, okay, nije problem. Ima samo da vratimo zemlju. Kao da se ništa nije desilo. Znači, iznad ove zemlje, da li iznad ove zemlje? Mekad, zar sam već zaboravio? Okay, da, tu iznad njegove zemlje, tu je. Okej, okay, ovde je limit, u redu. Drugari, come on. What? Već ima ovdje nešto. Džubre jedno već pravilo stvari ovdje. Okej, nema veze, come on. Come on, ima da improvizujemo, ima da se adaptiramo. Adapt, overcome, improvise. No, zatrpaj to, dok smo stigli u stvari. Oh my god, da vidim dok sam stigao. U redu, 6 bloka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. U redu, idemo do tamo. Ima sve ovo da zatrpamo, nemate brige. Sada sprovedemo ovo ovako ovde i onda uzmemo TNT. Yes, tako je, drugari. Cera ima da mu se jako dopadne moj poklon. Jedan tu, jedan tu. Želimo jedan blizu da bude. Ja, jedan, ne tu. Oh my god, okej, okay, okej. Okay. I uradio sam test. Znate, i test je bio dobar, prošao je. Da, igrao sam prilično puno van kamere. Ali test je prošao kako treba, ovo bi trebalo da funkcioniše jako fino. Ima, it's good, we're gonna blow it up, man! We're gonna fuck him up! Trebalo bi ako se jedan aktivira da i ovi ostali. U redu, koliko je to? To je jedno, jedan... U stvari imamo i ovdje jedno. Ne znam da li će to tako da uspe. Oh my god. Ako ovo uradim i testiram ga, jer moram da ga testiram, I znate, ne uspe, i slučajno odigramo sve u vazduh, ima da bude, oh my god! Prank failed! U redu, imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8, 9, 10. U redu. Ok, ali trebalo bi ranije da... Trebalo bi ranije da ovo eksplodira, tako da ima da uzmem ovo. Ja, ok, ima da uzmem ovo. Da želimo ovdje direktno da bude. Imamo 1, 2, 3, 6 ili 7. Tako nešto. Oh my god. U redu, morat ćemo da napišemo knjigu. Drugari, ako ovo... ovo sam video na YouTube-u. Ali ne znam da li će da uspe. Jer ovaj blok ovdje sam stavio, a ovo belo bi trebalo da bude prvo ovdje. Ali ne znam kako da ga zamaskiram sem ovako. Oh my god, legit me je strah. U redu, page 1. Šta god da radiš, nemoj da okrećeš sljedeću stranu. Upozorio sam te. Cuki, nemoj to da radiš. Vidim da je upornost tvoja jača strana. Moramo da ga nateramo da nastavi da čita sve strane. Treba nam do 7 ili 8 da pročita. I uskoro ima da je vidiš. Obećavam. Sljedeća strana... Kabum! U redu, 10 strane, to bi trebalo da je dovoljno. Imamo 10. Oh my god, strah me da stavim sada u knjigu i da krenem da je čitam. Jer trebalo bi što više stranice. Imamo 1, 2, 3. Ok, moram da prebrojim ponovo, I have a problem! Come on, drugari! 8, znači na 8. strani bi trebalo već da eksplodira. Ok, to je u teoriji. Na 8. strani imamo i uskoro ima da je vidiš. Super, ekstra! Imamo još 2 strane za svaki slučaj. Ok, nemoj da eksplodiraš! Please! Inače ću morati sve ovo da rebuildujem za tebe. Okej, drugari, imamo knjigu. Okej. Okej, kreni da čitaš knjigu. Sljedeća strana. Okej, upalilo je se jedno. Upalilo je se... No! No! Come on! What? Okay, mislim da mogu... Beži šip tamo! No! Zašto ja ne eksplodiralo? Nije trebalo! Okay, come on, it's fine, okay, mogu da se remove. I can fix it! It's fine! Oh, it's fine, mislim... Okej, it's fine, drugari, come on, možemo da vratimo ovo. Come on! Oh my god, džubre, kako ti izgledala kuća. Au, beži od mene, moram da prikrijem dokaze. Aaaa, i ovdje fali malo. Okej, sve je fine, moram samo da
Шеф, све у реду, Иги. Све у реду, има да урадимо. Поново ово има да буде супер, нема да примети. Окей, написал сам му поруку да мало касније, да мало касније дође. Гледао сам снимак и овако му изгледа куће, али морат ћу под да узем, да направим, да буде неки под друге поје, јам да као да му кажем: "Еј, Цуки, направио сам ти нови под, види, чисто као поклон." О мај гад, има да бла... Окей, Иги, отрази се свих доказа, тако је, нема никада да посумња да је се ишто десило. Глупи ок, чи? Jel baš to morao da napravi sve? Inače imam da mu kažem da sam mu preuredio pod. Tako je, inače, ovde imao je mining, imao je sve, ali nema više ništa dole, sada ima ponovo da pokušamo ovo da napravimo. Za sada ovako izgleda super, izgleda isto kao što je bilo. Pogledao sam snimak i ovo je original kao što je bilo, čak su i baklje tamo gde treba. Oh my god, ovde kovčeg, moram kovčeg tu da napravim. I to je to, ima ponovo da uradimo i ima da namestimo samo čim otvori ono da pukne izgleda. Izgleda... Nije tako bilo kada je bilo na test probi. Ovako ovde. I ovo je original njegova kuća sa novim podom. Čak sam mu i preuredio pod. Oh no, trebalo je da mu uništim kuću. Ja sam mu sredio kuću. Mislim, mu uništio pa je sredio. Okej, moramo da probamo ovo ponovo. Ovako ovde. U redu, okej. Ej, what's up, kravo? Yes, tako je, kravice. Dođi gore. Yeah, tako je. Nema svedoka! Okej. U redu, vrati se dole nazad sad. Sve je fajn, drugari, sve je u redu. Nema svedoka, rekoh! Niko ništa nije vidio. Drugari ima da razumiju. Ej! Wow, misliš da... Gdje si ti krenuo da pobegneš, a? Misliš da možda se spasiš? Okej. It's fine, drugari, dobro sam, sve je u redu. Možda ovaj put malo duže da napravimo. Okej, to je bilo dovoljno dugo. Okej, napravio sam ga isto kao i prošli put. Izgleda da se aktivira čim stavi knjigu. Idemo dozgo, idemo dole, idemo pravo ka TNT i kaboom! Je, ovo ovde je samo varka. On misli da ovde ima ovo dole, njegov podrum, njegov granny podrum, ali to je fake podrum. Nema ga više. It's gone! Šta da radimo, okej? Znate, moramo da se naviknemo da se ne vežujemo za stvari. No, polomio sam ga. Pošto se izgleda ovo aktivira, iz prve ima da napišemo: "Uskoro ima da vidiš Fatimu, čitaj dalje. Da bi je pronašao, moraš da rešiš misteriju koju ova knjiga krije." U redu, done! Knjiga je gotova! Idem da stavim knjigu. Ne, nemoj ponovo da odeš u vazduh samo. Please! Povezano je, okej, da li je povezano sve? Da proverimo zadnji put. Ide tu, tu, dole, dole. Da li je povezano sa... Jap, povezano je, definitivno. Idemo da stavimo... Jel ja tu čujem creepera? No, creeperu, to je moj posao! Znate šta, samo stavi knjigu. I ne diraj je. Ne diraj je. Pogledajte ovo mesto ovde. Testovi su bili rađeni i bilo je kako treba. Zašto? Onaj put je iz prve eksplodiralo. I don't know, I don't understand. Ako sad ne eksplodira, kada bude došao, ima skroz da popizim, drugari. Ovo nije jedan test bio, ovo su bili barem 3 testa urađeni. Sve je do đavola otišlo, pogledajte. Mogao sam ceo novi cave system da napravim. Oh my god. Stavio, ne, ali nisam ništa. Stavio sam ti samo da ti se pod poklapa sa... Evo, cero. A, kako ti se čini pod? Ej, napravi si pod! Super, kako je ovo knjiga, Igi? Uskoro ima da vidiš Fatimu. O, Fatima! Čitaj dalje, idemo next page. Da bi je pronašao, moraš da... Oh, shit! Šta se ovo desilo? Oh my god, džubre, jedno! Puštio si kuću! Wow! Vidi šta si mi uradio od kuće, Igi? Džubre, jedno! Sve si uništio, što sam radio na... Prvo valjam izbacit vodu iz kuće. Ali cero, bilo je funny! Biće tebi funny, I promise. Moj god, moj gold, moj sve ono što sam skupio, sve je nestalo. Tek sada ti dolazi do glave. Oh my god, koliko trebam ponovo da sve... Vidi, sad ako bilo šta imaš više interijera, možda napraviš kao mali vodopad pa most preko... Upotrebi imagination. Mogu da čujem u tvojom glasu koliko si srećan. Idemo po Fatimu. Po Fatimu? Oh my god, ovo, yes! Yes! Stero, kako da izađem iz čamca? Ko će? Neće. Oh my god. Help me! Oh yes, yes, gotovo je, okej. Oh my god, tvoju kuću me napada! Ah! Kažem da prestane! O, puno je zombija. Da, brzo u kuću dođe. Jebem ti mamu! Ovo nisam bio ja! Idemo da Fatime. Ovo ima da bude bolje nego Indiana Jones, veruj mi. Okej, imamo i tamo put, ali nema veze.
Evo je, Cero, tvoja životinja, našao sam je. Ej, tako mi Boga ako me bude zezo, ali ja sam ovdje u gradu. Jeste! Er! Fatima! I promise you by the elder gods of the four... Yeah, yeah, ono što on hoće da kaže... Vreme da idemo ponovu avanturu, sada sa ova avantura je main avantura, oh my god, vidim tvoje ovce, oh my god. Okej, okay, menjam avanturu u vraćanju ovce nazad u bazu. Oh my god, Roza! Ima da kopamo duboko, ima da otidemo da vidimo sve zemlje ispod sveta i onda možda otidemo u Netherlands. Iron! Od sada čutim kada... Beži od tamo iz džubre! Ne vidim što udaram, ali udaramo nešto. Vidiš, palo je nešto. Wow! Oh my god, znao sam da čujem vodu. Osvetli ovo. Da, stavljajte ga. Kako je ovo tunel? Nemam pojma, ali ovdje izgleda kao da je bio neko već. Evo ga, skja, oh shit! Oh my god, okej, go! Yeah, yeah! Attack! Kick his ass! Yeah! Nice, nice! Ima strelu u glavu, ali mislim da je sve u redu. Nema veze, ja sam vodootporan. Ima chest! Uništi balan i paukovu jaje! Ima ih, sve ih ima ovdje! Pa oni si šta je pavna, šapuka! Uništio sam ga, chest, brzo! Bones i wheat i gunpowder i za sedlo horse i kupi sve prego što cera. Shut up, džubre. Oh my god, fuck you. Džubre, precepi me. Reposi se. Rekao da pukim. Dobro, vidio se. Nije smešno sad, a?